I evo ga, zadatak sa kojim mnogi muku muče, pokazat ću vam ga i to na dva načina. Jedan način je da ćete raditi preko računanja. Nađete jednakosti koje će ovde važiti i preko njih dobijate rešenja, a druga je da razmišljate i da dođete do izvesnih zaključaka vezanih za geometrijska svojstva koja su data u ovom zadatku. Zadatak koji sad rešavamo je osnovica AB trapeza ABCD je 2 puta duža od osnovice CD i 2 puta duža od kraka AC. Dužina dijagonale AC je x, a dužina kraka BC je y. Potrebno je da nađemo površinu trapeza. Znači, ja ću nacrtati jedan trapez i što se tiče tog trapeza, naravno, slika neće odgovarati realnim uslovima, brojevima i tako dalje. Ovo je samo skica. Neke duži koje ovde nisu jednake će se ispostaviti da su jednake i opernuto, sad nema veze. Kaže, osnovica AB trapeza je 2 puta duža od osnovice CD. Znači, meni je osnovica CD, ja mogu da je označim sa B, ona je 2 puta kraća od osnovice AB, pa ću ja osnovicu AB da pišem da je jednaka 2B. Znači, osnovica AB će mi biti jednaka 2B, CD će biti jednako B, i ta isto osnovica će biti 2 puta duža od kraka AD, ovde je greška, trebalo bi ostoji kraka AD, znači i ovde će nam biti dužina B, jer je i taj krak AD 2 puta kraći od osnovice AB. Sad imamo u zadatku datu dužinu dijagonale AC da je malo x i dužinu kraka BC da je y i potrebno je pomoću toga x-a i y-a da nađemo površinu trapeza. E sad, što se tiče trapeza, on ima više nekih svojih uglova, recimo kod ovog temena A, on ima svoj ugao alfa i ova dijagonala će taj ugao alfa da podeli na dva dela, tako da će ovaj gore biti alfa pola i donji ugao će biti alfa pola. Jel tako? To je situacija koju imamo sa jedne strane. Sa druge strane, mi možemo da uzmemo ovaj trapez da razložimo na paralelogram i trougao, znači iz temena C ja ću paralelno ovoj stranici AD ovako da presečem osnovicu AB, neka ovde bude tačka E, znači ova prava ovde i ova ovde su paralelne i mi dobijamo da je četvorougao AECD paralelogram, što znači da su njegove stranice paralelne, što znači jednake, dakle ovde će biti dužina B, jer je dužina stranice ADB, a takođe i CD će biti dužine B po tekstu zadatka, a samim tim i ovo parče ovde će biti jednako B. E sad, s obzirom da je cela stranica AB bila 2B, a na ovaj deo AE otpada B, onda će i ovaj deo ovde biti jednak B. S druge strane, ako imamo da je ceo ovaj ugao ovde alfa, onda će i ceo ovaj ovde ugao biti alfa. A kakvi su ostali uglovi u ovom trouglu? Ovaj trougao je za početak jednakokraki. Zašto on jednakokraki? Pa ima dve iste stranice, ima dva ista kraka. Vidite, ovo je dužine B i ovo ovde je dužine B. Što znači da će uglovi koji se nalaze preko puta tih stranica takođe biti jednak. Znači, ovaj ugao ovde i ovaj ugao ovde će biti jednak. Ja mogu da ih označim sa beta. Dakle, ovde će biti beta i ovde će biti beta. Kako ja mogu da nađem koliko je to beta? Ako mi posmatramo taj trougao EBC, u tom trouglu ako saberemo sva ta tri ugla alfu, betu i betu, dobit ćemo da je to 180 stepeni. Odnosno, beta plus beta, to je 2 beta, ćemo dobiti tako kada od 180 stepeni oduzmemo ugao alfa, podelimo celu jednačinu sa 2, samo beta će nam biti jednako, 180 kad podelimo sa 2 to je 90, alfa kad podelimo sa 2 to je alfa pola. Znači nama će ugao beta ovaj ovde biti jednak 90 minus alfa pola. Ovako, ajmo sada da posmatramo trougao AEC, znači trougao AEC,
Taj trougao će biti jednakokrak. Zašto će biti jednakokrak? Zato što imamo stranicu AE koja je dužine B i takođe imamo stranicu EC koja je dužine B. Što znači da će uglovi koji se nalaze preko puta te dve jednake stranice biti isti. Znači preko puta ove stranice beta nalazi se ugao alfa pola, što znači da će preko puta ove stranice beta takođe biti ugao alfa pola. I sad posmatram ovaj veliki ugao ovde. Šta imamo kod tog velikog ugla? To je taj ugao kod ovog temena C. Znači taj ugao kod temena C, jedno parče mu je alfa pola, a drugo parče mu je da je to ugao beta, odnosno taj ugao C će biti jednak alfa pola plus, a šta smo rekli za betu? Za betu smo rekli da je 90 stepeni minus alfa pola, pa skratimo ovo alfa pola i minus alfa pola i dobit ćemo da je ugao C zapravo 90 stepeni. Znači kad mi posmatramo ovaj trougao, ja ću opet ovde da ga precrtam, imamo trougao ABC. Ugao kod temena C će biti prav. Sa jedne strane imamo da je AC po tekstu zadatka X i da je BC po tekstu zadatka Y, a AB je 2B. I iz ovoga sada odmah možemo da uhvatimo neke relacije i da radimo sa tim relacijama i da rešimo zadatak. Znači, primjenom Pitagorine teoreme nad ovim trouglom možemo da dobijemo da je x na kvadrat plus y na kvadrat jednako 2b, pa sve to na kvadrat. Ajde, ja ću prvo ovo da pišem. 2b kada kvadriramo, to će biti 4b pa na kvadrat, da je jednako x na kvadrat plus y na kvadrat. S obzirom da će mi b trebati u daljem tekstu zadatka da bude izraženo preko x i preko y, ja ću odavde da izračunam koliko je za početak b na kvadrat. Podelim jednačinu sa 4, dakle b na kvadrat će biti jednako x na kvadrat plus y na kvadrat kroz 4, a samo b će biti jednako korenu iz x na kvadrat plus y na kvadrat kroz 4, odnosno b će biti jednako koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat pa kroz 2. Ovim sam dobio koliko je b. To je prvi deo zadatka. Drugi deo zadatka jeste da vidimo kolika je površina ovog trougla. S obzirom da je ovaj trougao pravougli, njegovu površinu možemo da nađemo tako što pomnožimo katete pa podelimo sa 2. Znači, površina ovog pravouglog trougla će biti prva kateta koja je x puta druga kateta koja je y pa kroz 2. A sa druge strane, mi površinu tog trougla možemo da nađemo tako što pomnožimo jednu stranicu sa odgovarajućom visinom. Recimo, uzmem stranicu AB, pomnožit ću sa odgovarajućom visinom, to je visina ova iz temena C, označit ću je sa H, pa kroz 2. I mi možemo da izjednačimo ove dve jednakosti. Znači, meni će x puta y pa kroz 2 biti isto što i AB puta H pa kroz 2. Skratimo dvojku i dvojku i imat ćemo da je x puta y jednako AB je nama po tekstu zadatka 2B, pa puta H. Šta ovde imamo da nam je x puta y? X puta y će nam ovde biti jednako 2 puta. Umesto ovog B zamenjujemo ovo što smo dobili, to je koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat kroz 2, pa puta H. Ovu dvojku i ovu dvojku skratimo, imat ćemo da x puta y jednako korenu iz x na kvadrat plus y na kvadrat, pa puta H. Meni treba odavde koliko je h izraženo preko x i y, znači h će biti jednako x puta y kroz koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. I sada imamo praktično sve podatke koji mogu da nam pomognu da rešimo ovaj zadatak. Ako mi je b bilo ovoliko, a će biti duplo veće, znači 2 puta toliko, ili možemo kažemo a jednako 2b, pa odmah da ubacimo formulu. Znači, nama će površina trapeza koja se traži biti jednaka, formula je a plus b kroz 2 pa puta h, površina trapeza će biti jednaka, umesto a pišemo 2b, sabiramo sa još jednim b kroz 2 pa puta h, a h nam je xy što množi koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. Površina trapeza će biti jednako 2b plus b, to je 3b, znači to će biti 3b polovine puta xy što množi koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat,
Površina trapeza će biti jednaka 3 polovine puta b, menjam s ovim ovde što imam, to je koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat kroz 2 puta h je xy kroz koren iz x na kvadrat plus y na kvadrat. Ovaj koren i koren se skrate, dobijamo da je površina trapeza jednaka, gore imamo 3xy, a dole 2 puta 2, to je 4. I ovim smo rešili zadatak na prvi način, ima dosta računanja, šablonski je, lako se radi. Drugi način kako može da se reši ovaj zadatak jeste da opet utvrdite da je ovaj trougao ABC pravougli. I onda vi možete površinu trapeza da razložite na površinu dve figure. Prva figura bi bila upravo ta površina trougla ABC, a druga figura bi bila površina trougla ACD. Odnosno, to bi dalje bilo jednako površini trougla ABC plus, a površina trougla ACD je zapravo jedna polovina površine ove figure AECD, a to je romb. Dakle, AECD. Zašto je to romb? Pa zato što su njegove sve stranice dužine B. E sada, ovde valja primetiti da imamo kod ovog trapeza stranicu EB koja je dužine B, imamo stranicu CD koja je dužine B. Znači, te dve stranice su paralelne. Ako mogu ovde ovako nacrtam sliku još jednom, dakle, imate ovako ovde CD, ono je dužine B, i imate ovde BE. BE je takođe te dužine B. Ove dve stranice su paralelne, i sada ako povežete temena B i C i temena E i D, dobit će se paralelogram. Mi znamo po tekstu zadatka da je BC dato da je Y, što znači da će i ED biti Y. A šta je ED za naš zadatak? ED za naš zadatak, da vratimo sliku, ED za naš zadatak će biti druga dijagonala i to je Y. Znači, mi praktično imamo u ovom zadatku da je ovo AC koje je dato po tekstu zadatka da je x, to je u stvari dijagonala D1 našeg romba, a imamo ED sada sračunato da je y, a to je zapravo dijagonala D2. Drugim rečima, znači imamo situaciju da je AECD romb, imamo dve njegove dijagonale da su x i y, i onda možemo da dobijemo njegovu površinu, znači površina tog romba koji je tražen AECD će biti jednaka D1 puta D2 kroz 2, odnosno to će biti jednako prva dijagonala x, druga dijagonala y, pa kroz 2, i nama treba jedna polovina od toga. To ćemo kasnije da primenimo. Sa druge strane nam treba kolika je površina ovog trougla ABC. Ja mogu opet da je uradim, ali već smo je našli ovde i ona je x puta y kroz 2. I onda samo te dve površine ovde saberemo. Znači, to će dalje biti jednako. Površina trougla ABC, rekli smo, x puta y kroz 2, plus ovde imamo jednu polovinu od ove površine što smo dobili, dakle x puta y kroz 2, to će dalje biti jednako x puta y pola plus x y četvrtine. Pomnožim ovo sa 2 da dovedemo na zajednički, to će biti 2x plus x y kroz 4, znači sama površina ovog trapeza će nam biti jednaka 2x y x y, to je 3x y četvrtine. Dobijamo isti rezultat na drugi način. To je sve što smo vam pripremili u ovom videu. Pozdrav!